Sednica gradskog veća imala je 32 tačke dnevnog reda. Najveću pažnju većnika privukao je rebalans budžeta za 2018. godinu, koji je ovoga puta urađen 3 meseca ranije, obzirom da je bilo priliva sredstava i iznosi oko 290 miliona dinara. U skladu sa ovim predviđene su nove investicije, izrada projektne dokumentacije kao i sprovođenje novih mera. Biće urađena strategija za razvoj IT sektora sa 2,5 miliona dinara. Za dokumentaciju za renoviranje opšte bolnice opredeljeno je 5 miliona dinara, za autobuska stajališta 3 miliona dinara. Za projekte stručne prakse želimo da što je moguće više novo završenih studenata pohađaju stručnu praksu kod poslodavaca. Mera usmerena ka privredi da finansiramo delom ili u potpunosti kamate na kredite koje će preduzetnici moći da uzmu u bankama. Slična mera je dala dobre efekte kod Fonda za razvoj poljoprivrede. Novac koji smo izdvojili za izgradnju hostela na lokaciji ZIP centra, želimo da osavremenimo i poboljšamo i objekte u predškolskoj ustanovi Čikojeva Zmaju. Izdvojili smo nekde oko 4,5 miliona dinara za rekonstrukciju objekta Prvomajski cvet, nekde oko 90 miliona dinara za nove putne pravce, za asfaltiranje novih putnih pravaca, nekde oko 5 miliona dinara za sanaciju lokalnih nekategorisanih puteva. Omogućit ćemo i konkurs preko Fonda za energetsku efikasnost, dakle pozvat ćemo vlasnike zgrada i kolektivnog stanovanja da zajedno sa nama sufinansiraju obnovu fasada. Predviđeno je povećanje stipendija đaka od 7 na 9.000 dinara i pored 15 mera za bolji život dece, doneta je još jedna. Nova mera koju smo predložili odbornicima jeste da svako dete čiji roditelji žive na selu dobije jednokratnu novčanu pomoć od 40.000 dinara po rođenju. To je mera koja se u ovom trenutku uklapa sa merama pronatalitetne politike vlade Srbije. Međutim, mi imamo ove mere već dosta dugo na teritoriji grada Pirota. Imamo 15 mera. Ovo je potpuno nova. Nadam se da će naići na pozitivan efekat. Po našim analizama, 102 bebe je rođeno prošle godine čiji roditelji žive na selu. Želimo da smanjimo neku unutrašnju migraciju, a sa druge strane moramo da priznamo da zaista boravak dece na selu je nešto teže nego boravak dece u gradu, pa je ovo neka kompenzacija tim roditeljima i ostvarit će pravo svi koji su se rodili i u toku ove godine, s obzirom da smo omogućili da se prijava za isplatu tog dodatka vrši u roku od 6 meseca po rođenju. Većnicima je prezentovan program razvoja turizma na teritoriji grada od 2018. do 2022. godine, autora profesor dr. Branka Krasojevića. Pirot još nema zvanični status turističkog mesta, ponuda je više nego bogata. I mi ćemo raditi na tome da u narednom periodu uradimo godišnji akcioni plan, da odredimo koliko je novca za to potrebno, mada i ovom budžetu, kao što ste videli, i kroz izgradnje hostela i kroz odvajanje novca za turističku aplikaciju i kroz odvajanje novca za revitalizaciju srednjovekovne tvrđave Kale, već ima nekih mera koji treba da dovedu do poboljšanja turističke ponude. Čini mi se da smo mi bili svi negde svesni da Pirot ima potencijala što se tiče turizma, ali da nismo ozbiljno radili na tome. Tek smo po formiranju turističke organizacije Pirota 2006. godine počeli ozbiljnije da radimo na promociji turizma, na promociji naših brendova, na nastupima u zemlji i inostranstvu što se tiče sajmova turizma i polako se javlja potreba da još snažnije razmišljamo o toj privrednoj grani. Pored ostalog, članovi gradskog veća su usvojili izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem javnih preduzeća, ustanove kulture, doma zdravlja, apoteke Pirot. Sednica Skupštine grada na kojoj će o svemu što je bilo tema veća svoje mišljenje dati odbornici, biće održana u petak 23. marta.